bit ćemo u obavezi da ponudimo, ja mislim, u prvom razredu 4 izborna paketa. Još uvek je rano govoriti o tome, nadamo se da će negde do juna meseca i to da se iskristališe i da dobijemo neka jasnija uputstva iz ministarstva. To će omogućiti učenicima još neko, da tako kažem, šire obrazovanje. Što se nastavnog kadra tiče, računamo na one ljudske resurse koje već imamo i da se u stvari profesorima koji rade u školi doda još po neki čas.